Gulaš, Miroslave. Evo pripremamo, znači to nam je tradicionalno svake godine kad se kolje, da se prvo napravi taj gulaš, da se ima malo za ručak, da ljudi se zagriju. Šta je bitno, znači sve vrste mesa, džigerica, srce, bijela džigerica, bubreg. I to se poslije lepo u kotliću kuva. Kotlić se stavi i krčka jedno 3-4 sata. Mnogo bitno je to. A recimo neki začina, šta stavljaš? Sve nešto blago, znači da se osjeti to meso. Opet da se ima neki... Bitno je jedino prazilo kada ima dosta. I domaće paprike crvene, slatke, ljute. I to krčka tako 2-3 sata i eto. Što se kaže, običaj onaj pravi. Običaj da zadržimo, nema tu šta. Da se zadrži običaj, a sa druge strane ljudi koji... Onda uveče večera, meso, čvarce, ali bitno je ovaj gulaš. Koji je najbitniji je ovaj dnevni taj ručak. To je to. Prijatno.